Boris Gorjanac ima 24 godine, dolazi nam iz Bačkog Brega, kod Sombora. Nije ga bilo nekoliko godina kod nas, tu su pratnji tata, sestra i zet. Dobrodošli. Tempera, Džiboni, prva pesma. Ispod moga vranca jutro zaklete u dubinama kao lice stranca, a borala se moje u daljinama kao tempera, kiša nebo oboje, takve je boje srce moje od kad me ne voli. Sada ima dva da. Dobro, ljudi. Pošao cenzus za drugu vezu. Tempera, kiša nebo oboji, takve je boje srce moje od kad me ne voli. Da, što se kaže, može da uhvati zalet. To je bitno. Za drugu pesmu, koja je bržeg tempa, bržeg ritma, 100% Amadeus band. Ja. Šta je radio među vremenu? Što ga nije bilo 3-4 godine? Ha, vežbao, pripremao se. Ja peva inače u Severnoj Bačkoj, ne? Ne radi. Do juče ti si znala samo za mene, a danas misliš sa njim ti je najbolje. Htjela si samo promene, pa makar bile i na gore, sada od ruke ti ništa ne ide. 100% kad si s njim ti misliš na mene, 100% kad me vidiš uvek zaplače. Odlični efekti na sceni, prava inspiracija za dobro pevanje. 100% kad si s njim ti misliš na mene, 100% kad me vidiš uvek zaplače.